Hrišćanin je dužan da svim sredstvima i na svaki mogući način vodi borbu protiv razvrata. Mora se suprotstaviti masovnom izopačavanju ljudi, između ostalog i paradama koje svojim povorkama u hrišćanskim zemljama skrvave zemlju orošenu krvlju mučenika. Jer čovečanstvo nema bez rađanja, a rađanja nema bez porodice, a porodice nema bez morala. Ako neko misli da se porodica može sačuvati bez vernosti, bez odanosti, bez žrtve, taj se vara. Zato su svi bezbožnici, a pre svega komunisti, čiji su ovi današnji naslednici, prvo udarili na porodicu, pa tek onda išli dalje. Dakle, raspolućenost i gubljenje sposobnosti da čovjek upravlja svojom seksualnom moći rezultiraju impotencijom. U toj tački farmakoindustrija stupa na scenu i pomaže muškarcu da na trenutak povrati svoju seksualnu moć preko pilula kakva je Viagra, i to je najbolji primer kako funkcioniše takozvani seksualno-industrijski kompleks, to je njen izraz, zapamtite ga. Seksolozi legitimizuju pornografiju, pornografija indukuje impotenciju, a farmaceutske kuće leče impotenciju uzrokovanu pornografijom. Tako upakovani biznis ima profit koji se meri milijardama dolara. Po podacima iz 2007. nisam našao novije, pornografska industrija donosi 100 milijardi dolara godišnje. I zar vi mislite da ovoliki broj silovanja i strahovitog nasilja seksualnog nema veze s pornografijom? Naravno da ima. Jer ljudi koji to gledaju, oni su sve luđi i na kraju su spremni na najstrašnije moguće prestupe. Moramo pisati peticije, oglašavati se u javnosti, tražiti zaštitu naše dece. Vi ste videli kakav je strašan udarac bio nedavno pokušaj da se pod vidom borbe protiv seksualnog nasilja u škole uvede propaganda ovog o čemu smo sada govorili. Borba je bila velika, pisali smo, govorili smo i privremeno je taj proces zaustavljen. Ali verujte, oni će to ponovo pokušati, ovoga puta kroz predmet koji se zove fizičko sa zdravstvenim vaspitanjem, i roditelj odmah mora da reaguje i da ode u školu i da kaže to moje dete slušati neće. Vi mome detetu, mi po univerzalnoj deklaraciji o ljudskim pravima imamo pravo na vaspitanje svoga deteta. Evo novog zakona koji uvode obrazovanje i vaspitanje sa ciljem da naši podaci o našoj deci, o nama, o ocenama naše dece, neprestano budu nekome dostupni, koji će to ko zna kome dostavljati. Ali zato dete od 15 godina može da zabrani lekaru da kaže njegovim roditeljima od čega boluje. Znači, čitavo čovečanstvo je sada na udaru. Sirija, kada su pokušavali da legalizuju homoseksualne poznacije navoda brak u Ujedinjenim nacijama, je bila prva koja je rekla mi to ne prihvatamo i vi nemate pravo to da namećete zemljama sa drugim civilizacijskim okvirom. Ovo je cena koju između ostalog Sirija i za to plaća. Nemojte to da zaboravite. Ja sam pre neki dan bio prosvetljen. U crkvi zateko se patrijarh naš. Ja sam u ličnom povodom tih paketa skrenuo pažnju. Ono je zavolio da mu pošaljem i pakete, i pismo, ja sam uz nekoliko dokumenta uključujući i članke koji su objavljeni u politici i tako dalje, od Antonić i Miša Đurković. Nikakav odgovor. Naša se crkva po tom pitanju nije oglasila. Šta je to plašenje? Šta je razlog? Evo kratke priče. Kaže, komunisti uhvate jednoga domaćina u nekom selu, da izađe pred narod i da ubeđuje ljude da uđu u zadrugu, zato ono kad su komunisti pravili one seoske zadruge. I on sad mora, prete mu, mora nešto izađe da kaže. A istovremeno, neće da poziva ljude da ulaze u komunističke zadruge, jer on je domaćin čovjek. I on izlazi pred narod, za govornicu i kaže, narode, e to je moje odgovor. Da kažemo, vi to ne možete da radite, znači nemate pravo to da radite, pa ako treba da robijamo za svoju decu, ima da robijamo. Krajnje je vreme da u zatvore uđu pošteni. Jer ovi su svi na slobodi, ovaj ovoš, lopovski. Mi pošteni treba da idemo u zatvore. Da li će onda da... Ako se ne povratite i ne budete kao deca, nećete ući u carstvo Božje. To je rekao Gospod. Znači, branimo dete u sebi i branimo svoju decu. I Bog će biti sa nama, nemojte u to da sumnjate. U to nemojte da sumnjate. Znači, bit će teško, bit će borba, ali na kraju krajeva šta mi mislimo? Da po ceo dan blejmo mobilni telefon da se spasemo.
šta kaže narodna pesma? Ne može se carstvo dobiti na dušeku sve duvan pušeći. Mislim, to je tako bilo i u boju na Kosovu, a to je tako i u boju za duhovne vrednosti. Znači, jednostavno moramo da se aktiviramo samo pametno, trezveno. I znate kako, oni znaju da su Srbi pubertetski narod. Oni se lako oduševljavaju i lako razočaraju. Mi ne smemo da budemo pubertetlije. Imamo polako, onim metodama kojima se oni služe, znači svaku tačku zakona sve ćemo proraditi, sve ćemo objasniti, sve ćemo odbraniti, ići ćemo, sudit ćemo se, svaki milimetar medijskog prostora ćemo uzeti koji možemo da kažemo istinu. I hvala Bogu, videli ste, imalo je nekoliko srpskih intelektualaca koji su na ovim predavanjima pokazali Kosovo.